Hinata. Hinata je bila osoba koja odustaje, ali vidim da se promenila. Hajde, Hinata, vreme je da idemo kući. Uložila je svaki delić sebe u treninge. Videla sam to svojim očima. Ali i pored toga, nastavila je da pada u svim misijama. Izgubila je pribranost kada bi se suočila sa pravom konkurencijom. Ali to nije Hinata koju sada vidim. Nikada nisam videla takvu oštrinu u njenim očima. Naruto, do sada uvek sam samo gledala. Ali, konačno, ti si onaj koji gleda mene i pokazat ću ti šta mogu. Naruto! Jednostavno ne shvataš, zar ne? Tvoji udarci nemaju efekta još od početka. Gotova si. Hinata, uradila si dovoljno. Izgubila si borbu, ali si postala nova osoba za to vreme. Bila si sjajna. Htjela sam da postanem neko bolje. Šteta, ali posle tog udarca u srce, Hinata je gotova. Pošto više nije u stanju da nastavi borbu. Ne! Ne prekidajte ovu borbu! Naruto! Šta to radiš? Hinata je gotova. Zar ne vidiš da ju nesvesti? Šta to misliš da radiš? Ako nastaviš da se boriš, umrećeš. Nije bitno. Neću tako lako da se predam. Ne sada. Zašto ovo radi? Ne pred osobom kojoj se najviše divim. Koja me konačno vidi u pravom svetlu. Daleko sam od poraza. Prekini da glumiš jaku osobu. Vidim da jedva stojiš. Nosiš jako veliki teret. Pošto si rođena u glavnoj kući Hyuga klana. I krivila si i proklinjala sebe. Zato što si slaba. Ali gledaj, ljudi ne mogu da promene ono što su. Jednostavno je tako. Samo prihvati poraz i nećeš više morati da patiš. Ne, grešiš, brate. Obrnuto je. Vidiš, rekla bih da si ti taj
Ti patiš mnogo više od mene. Šta? Ti si onaj koga ubija sudbina glavne iz porednih kuća u Hyuga klanu. Meč je završen. O, čoveče. Neji, priberi se. Obećao si mi da nećeš dozvoliti da ta priča o kućama utiče na tebe. Zašto se vi drugi genini mešate? Glavna porodica dobija povlašćeni tretman. Hinata! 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 Jesi li dobro? Hej! Samo sam... Ja... Da li... Misliš da sam... se promenila? Bar malo... Hej ti, gubitniče! Imam 2 saveta za tebe. Prvo, ako hoćeš sebe da zoveš Shinobijem, prekini se tim glupim navijanjem. Sramotno je. A drugi, jednom gubitnik, uvek gubitnik. To ne možeš promeniti. Vidjet ćemo za to. Šta to radiš? Naruto, znam šta želiš, veruj mi. Ali pravila kažu da sve borbe moraju da se održe u zvaničnim mečevima. Gubitnik koji pobeđuje talentovanog genija čistom snagom volje. Zar to ne bi bio uzbudljiv meč? Čak i ako ja budem onaj koji će morati da se bori sa Nejijem. Naravno, ako se ti budeš borio sa njim. I to je u redu. Dobro onda, pobedio si li? Kako je to izgledalo, Gai Sensei? Bravo li? Tako treba. O ne, ulazi u srčani šok. Da li on stvarno pokušao da ju ubije? Ne bih trošio vreme na gledanje u mene, kada treba da se pobrinite za nju. Zovite doktora i požurite! Stižemo! Nema puls! Jako je ozbiljno, ima 10 minuta u najboljem slučaju. Vodite je urgentni odmah! Sklonite se! Hinata! Zato što je to i moj Nindo. Moj put ninja. Hinata, dajem ti reč. Zaklinjem se, pobedit ću!